pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, policajcima, vatrogascima, spasiocima. U opisu posla je da budu u službi naroda, da budu humani. To su danas potvrdili i tokom akcije dobrovoljnog davanja krvi, koja je organizovana u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša i Crvenim krstom Pirota. Akcija je u potpunosti uspela. Akcija je protekla fenomenalno, otprilike 44 dobrovoljnih davalaca krvi je doniralo svoju dragocenu tečnost. Mi smo još uvek tu, pa se nadamo da će ta brojka biti i veća. I Piroćanci su humanisti velikog srca koji znaju koliko je potrebna krv i koliko njihovih 5 minuta znači nečiji ceo život. Leto, sezona godišnjih odmora, znam da leti uvek ima problema. Kakva je sada situacija, imali deficitarnih krvnih grupa? Kako stoje stvari sa zalihama? Naše zalihe su stabilne, trenutno nam nije potrebna ni jedna krvna grupa, ali se ne zna u kom trenutku će koja krvna grupa zatrebati, tako da su dobrodošli svi davaoci krvi. Do kraja akcije sakupljeno je više od 50 jedinica dragocene tečnosti. Nadamo se da će ova naša krv koju smo danas dobrovoljno dali pomoći nekome da spasi život ili da mu pomogne. Zahvaljujem se svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, ovde su znači bili i policija opšte nadležnosti, saobraćajni policajci, policajci graničari, odnosno granični policajci i vatrogasci spasioci i oni su dali dobrovoljno svoju krv. Znači zahvaljujem se svima njima koji su učestvovali u ovoj akciji i dali krv, kao i Zavodu za transfuziju krvi Niš i Crvenom krstu Pirot. Tu je komandna odgovornost i lični primjer, eto, vi ste načelnik, koji put dajete krvi, koji su to motivi, zašto to radite, čujem 43. put, ali ćete bolje. 34. put, ovo je danas, motivi su upravo ti, meni je nekad neko pomogao, dao mi je krv, ja hoću da vratim to. Ministarstvo unutrašnjih poslova i policijska uprava u Pirotu nastavit će da organizuju humanitarne akcije. Za subotu 1. jul zakazan je u hali K turnir u malom fudbalu, na kome će učestvovati mlađe kategorije svih pirotskih klubova, a u konkurenciji seniora 4 futsal ekipe iz okruga. Midžor 192, klub malog fudbala Pirot, futsal klub Pirgos i klub malog fudbala Lužnica iz Babušnice. Sva prikupljena sredstva biće iskorišćena za rad narodne kuhinje u Pirotu.